Pozdrav svima, ja sam Aleksandar Tomić iz Kraljeva. Želim vam dobrodošlicu na Aleksandar Tomić Alt kanal. Namera mi je da video snimcima srpskog narodnog stvaralaštva, spomenika kulture i truda prethodnih generacija, naših vrednih ljudi, predstavim one krajeve Srbije koje sam imao zadovoljstvo da posetim. Uz to, kao veliki zaljubljenik u videoigrice, trudit ću se da i one nađu svoje zasluženo mesto na ovom kanalu. Ukoliko vam se sadrži budu dopadali, komentarišite, lajkujte i preplatite se na kanal. Klipovi će da izlaze svakog dana u 11 časova.